Drago, izvolite primiti moj jutarnji pozdrav koji glasi ovako: dobro jutro. I pošto znam da spavate uštve jedne, to vam kaže vaš čikapeca, vi se ne ljutite, normalno ili čikapeca, najveća moguća uštva koja postoji. Dakle, znam da spavate i hoću da vas probudim. Hoću da vas udarim po jednom ramenu, ovako, pa onda po drugom ramenu, ovako, pa da onda kažem, ajde, ustajte, sunce je odavno izišlo i nestrpljivo očekuje da se pojavite na ulici, u dvorištu, da, pošto je već tu blizu kraj školske godine, recimo današnje prepodne provedete u igri. A sad pitam Vladu: Vlado, jesi budan? E, ne može tako, Vlado, da spavaš. Pa ti svakog dana kad ne ideš u školu spavaš do 10. To, mislim, nije u redu, ali svejedno, možda ćete probuditi ova pesma o Vladi. Na đačkom nebu si judska zvezda, umakla na tren iz maminog gnezda. Pitanje glasi: šta radi sada zvezdica nova imenom Vlada? Taj sija znanje tako mi brade i boljeg nema od našeg Vlade. O njemu huči čak noćna sova, Vlada je super jer zna sva slova. Kako se Vlada dotični vlada? Tja, malo je drven ko neka klada. Kada ga grde očima žmirka, a jela zna se voli da birka. Manu mu zna tek ruža nikla, taj se ne miče od svog bicikla. Tvrdi mi lično knedla iz lonca da Vlada ume dobro da ronca. Na kraju mislim, prava je mera Vladici reći: alal ti vera.